Cvet? Za cvet. Misliš možda da se zaljubim? Da se zaljubiš? Ne. Ja s nikogaš ne bi možela da bidam sa Turčim. Ne si zaljubena u mene? Po dobro da umrem. Angija, nema nikoga što te saka. Sve to te napišem po pravila. I niko ne može da gi smeni rabotite. Edine gospod. Gluposti. Ti me ubiješ? Da. E što je trulo ove godine na Evropske nadeše? Se zborila za mladoturska revolucija. Za Kemal. Ni sultan od veće ne mi može ništa. Sve se raspadje, ja se raspadje. Krasio. Mi se jebe. Pa jebe. Ne može. Pa ne. Nije dobro na moćnata Turska imperija. Narod odbara pravda. Feudalna Turcija poveća ne bila pravedna. Koja će umreme, će ne se pomoćovat na moćita. Pa saka. Što si nas grešila ti na sultana? Što su zgrešili? Intimna priroda. Ti? Ja sam muzičar, bego.